Ćao svima, ja sam Eleonora i dobrodošli u Halloween nedelju. Svake godine, kao posljednji dan Halloween nedelje, radimo paranormalne ispovesti. To je prosto neka tradicija i mislim da to nikada neće nestati, zato što su paranormalne ispovesti neko serijal u kojem se osjećam najbliže vama, zato što čitam vaše priče i nekako se osjećam kao da se družimo i kao da zajedno pravimo ovaj video. Zato kažem da je to naš serijal zajednički. Uglavnom, danas imam neke jako interesantne priče koje ste slali za Halloween nedelju, tako da se nadam da ste uzbuđeni i spremni. Ovaj video je sa drugačijom pozadinom, ali bitno je da je Oli i dalje tu, ove sijalice koje su kao za noć veštica. I da, mislim, srećna noć veštica ako slavite, ako se maskirate ili bilo što slično u duhu Halloweena. Imam ovaj moj duks koji mora da napravi svoju pojavu svake godine u Halloween nedelje, barem jednom, tako da... Da, to je to. Možemo da počnemo sa pričama, neću da vas maram više. I da se zahvalim zato što ovo snimam dan pre nego što će ovaj video da izađe, jer sam htjela da sačekam da što više priča stigne, da se zahvalim za svu podršku i sve predivne komentare na serijalu ove godine i da sam jako uzbuđena za sve buduće videe i jako sam vam zahvalna na svoj podršci na svim videima i zato što su vam se dopali. Hvala vam puno i volim vas najviše na svetu. Sada krećemo sa pričama. Ćao Eleonora, pozdrav iz Hrvatske. Šaljem ti jednu priču koja se meni osobno desila pre par godina baš na noć veštica, pa sam pomislila kako bi mogla da bude prigodna za ovaj serijal. Evo ovako. Bio je to 30. oktobar, dan pre Halloweena i moja drugarica je došla predveče kod mene da se malo družimo i pogledamo horror film. Kako smo to često znale da radimo? Film je bio Exorcism Emily Rose. I tako smo krenule da gledamo, veče je teklo odlično i obe smo mnogo uživale u radnji. Kada se film završio, ja sam odmah pogledala u mobilni jer imam naviku da ga non stop proveravam. Tada sam primetila da smo stale da gledamo tačno u 3:33, a sada je već bio 31:10, dakle noć veštica. Počela sam da se zezam i pravim šale oko toga pošto su i u filmu pominjali 3:33 kao đavolji sat i noć veštica kao poseban dan kada je zlo najjače i tako neke stvari. Odjednom moj mobilni je počeo da se čudno ponaša, ekran je iz čista mira krenuo da se pali i gasi ili se sam od sebe zaključao dok bi ja nešto na njemu radila. Isto, telefon je počeo da priča, govorio bi nasumično stvari poput what would you like to do, calling mom itd. Ovdje bih htjela da napomenem da se to do sada nikada nije dešavalo i ovo je definitivno bio prvi put da mi mobilni ima takve ispade. I nije se to desilo jednom ili dva puta, nego svakih par sekundi. Uopšte nisam mogla normalno da radim na njemu bilo šta, a sve je krenulo tačno nakon filma. Moja drugarica se malo preplašila, a i meni je bilo fascinantno. To se sve nastavilo neko vreme. Navikla sam da spavam sa telefonom, pa bi me često usred noći probudio, jer bi počeo da priča iz čista mira. Najzanimljivije od svega što sam otišla u postavki i da aktivirala sve glasovne aplikacije i servise. Dakle, mobilni prosto nije smeo da može da priča, ali on je to i dalje radio. S vremenom sam se navikla da ga prosto ignorišem i nakon par mjeseci on se sam od sebe smirio. Kako je počeo, tako i prestalo. Još uvijek mi nije jasno šta i kako je tu moglo da se desi i ima li to kakve veze sa našim završetkom filmu 3:33 na noć veštica. Nadam se da se priča sviđala i Happy Halloween. Hvala puno na ovoj priči. Tehnologija je jako interesantna zato što mogu da krenu se dešavaju neke čudne stvari, pogotovo kod telefona ili nekih tih sada, ne znam, Alexe i Siri, različitih nekih spravica sa kojima možete razgovarati, da im dajete glasovne komande i kada oni krenu da reaguju na glasovne komande koje ne postoje, znači ništa da im ne kažete, oni krenu da ispunjavaju vaše zahteve, da bude izuzetno jezivo i samim tim je to jedna jeziva strana te kao napredne tehnologije, kao što su sada trenutno popularni neki roboti koji se proizvode.
Nekako je jako jezivo, pogotovo ako se dešava ono na noć veštica, usred gledanja nekog horror filma. Tako da razumem zašto je jezivo, ali mi je drago da je prestalo dešavanje. Nadam se da je samo bio neki malfunction telefona, a da nije bilo nešto jezivo i paranormalno. Nešto što želim da napomenem pre nego što nastavimo sa sljedećom pričom jeste da izlazi moj podcast sutra, to jest danas kada gledate ovaj video, tako da ako ste zainteresovani da oslušate moj podcast, radi se o epizodi John Wayne Gacy-a, poznatog kao killer klauna, ubice klovna, serijskog ubice, jednog od najvećih u istoriji SAD-a, koji je osuđen za najviše ubistava u istoriji SAD-a. Imala sam podcast o njemu i trenutno sada od kada snimam ovaj video može se naći na Deezeru i na Spotify-u i Amazon Music-u. Još uvijek ga nema na Apple podcastu i Google podcastu, ali se nadam da će se to uskoro rešiti, tako da će moći da bude na svim platformama, to je da će konačno da pregledaju moj podcast i da ga odobre, zato što je to jedan duži vremenski proces, a ja sam žela da ovaj epizod izađe na Halloween, tako da izaći će gde bude izašla, ali ako ste zainteresovani možete da potražite podcast pod nazivom Generacija ubica i da odslušate prvu epizodu i da, shameless self promo, nastavljamo sa pričama. Zdravo Eleonora, pratim te duži vremenski period i šaljem svoju priču. I samo da kažem pre nego što počnem da niko ne pokušava kod kuće, jer ne znam kakve posljedice može da ima, pa da počnemo. Ovo mi se desilo pre skoro godinu dana. Moj najbolji drug došao je kod mene, nazovimo ga Stefan. Stefan i ja se družimo od 5. razreda i redovno dolazi kod mene i družimo se. Došao je kod mene da vežbamo za pismeni iz matematike i moram da napomenem da smo bili sami kod kuće. Završili smo matematiku i kako to biva, uzeli smo telefon i počeli da gledamo TikTok. Videla sam jednu devojku koja je pričala kako može da predvidi smrt. Mislim, možeš da vidiš kako ćeš da umreš ako izgovoriš dve rečenice. Ne mogu tačno se setim kako su te rečenice išle, ali nešto na fazon beba spava, beba je umrla. Nešto tako, ne znam tačno. Naravno, Stefan je rekao da to želi da proba. Nisam bila za to, ali dobro. Kako je bilo u toj priči? Treba najmanje da budu dve osobe, jedna sa strane u sredinu, a druga da izgovara te dve rečenice i da se dva puta vrti u krug. Prvi put ništa nije bilo i zamolio me da još jednom to uradim. Kardinalna greška. Ja sam naravno pristala i on je tada sebe video kako će umrti sa 15 godina i da će mu neka šipka ili nešto probiti kroz telo. Još uvijek se ježim kada pomislim na to. Odmah je otvorio oči i ispričao mi. Napunio je 14 godina i nadam se da se ništa neće desiti. Još jednom kažem da ne pokušavate ovo kod kuće jer ne znam šta se može desiti. Izvini ako ima grešak u pravopisu, Eleonora, nadam se da ćeš pročitati i podeliti moju priču sa tvojim pratiocima. Volim te i samo tako nastavi. Pozdrav. Pozdrav i za tebe, hvala puno na priči. Definitivno se slažem sa tim da je jako, jako bitno da ne pratite ovakve vrste saveta i da isprobavate ovakve stvari. Ne da je ova devojka savjetovala, ona je rekla da ne pokušavate kod kuće, nego mislim na ljude na koje nailazite na TikToku. Ove stvari su izuzetno štetne i da se ništa ne desi, bolje nemojte da pokušavate, zato što i ako ne verujete u to, mislim da je bolje da svakako ne rizikujete. Najbolja solucija je sada ne pratiti, ne radite ovakve stvari, zato što nikada ne znate da li nešto loše može da se desi. Mi se nadamo da je ovo bila samo neka šala i da tvom drugu ništa neće da se desi, zato što mislim da je najbolja solucija da imamo tako verovanje da ništa loše neće da se desi i da je to najbolja putanja, a ovo je definitivno za nauk. Svima vama, kao i njima, da to nikada ne rade, niti da bilo što slično rade, prezivaju duhove, pokušavaju da otkriju svoju sudbinu, jer to nikada neće dobro da se završi. Ćao Eleonora, ja neću čestitati Halloween tebi i tvojim pratiocima zato što to nije moj praznik. Baš tada je moja krsna slava i zbog toga želim svima duhovni mir. A priča koju ću ispričati, pa recimo da sam do sada više puta pisala da ništa nije bilo baš paranormalno, ali da ovaj put ne znam šta se događa, a događa se još uvijek.
Možda će priča biti malo duža jer moram prenuti od početka. Studiram psihologiju, imam svoju stranicu na Instagramu gdje pišem o raznim psihološkim temama, ali imam i posebnu rubriku gdje pišem o svojoj borbi sa problemima zvanim panični poremećaj, sa ciljem da uputim ljude, sklonim stigmu i poručim drugima koji se bore da nisu sami. Deluje da u tome uspevam. Javilo mi se jako puno ljudi da me podrži i da mi kažu da se također bore. To su uglavnom meni nepoznati ljudi, međutim letos mi se javila devojka iz mog grada. Nazvaću je Milena. Sličnom porukom, kako misli da sam ja jako hrabra i kako ona također ima problema sa mentalnim zdravljem i da bi voljela da se upoznamo. Milenu znam iz viđenja, mali je grad u kome živimo, te tako nisam imala problema da pristanem. Samo reci kad i idemo na kafu, odgovorila sam. Znaš, ja zbog svojih strahova ne izlazim iz kuće, zato želim da pričam sa tobom. Voljela bih da dođeš kod mene, glasio je Milenin odgovor. Ovo mi nije bilo previše čudno, jeste da sam Milenu viđala po gradu ranije, ali su mi neuroze dobro poznate i nemam predrasute po pitanju ljudi koji muče mentalni problemi. Pristala sam. Do Milenine kuće došla sam sama, jer nisam smjela ni da izađem da me sretne. Govorila mi je gdje da idem preko telefona. Kada smo se srele, jako me zagrlila i bila je presrećna. Ponašala se kao da me zna ceo život. Iako me u neku ruku prijala pažnja, u drugu tolika bliskost prema nepoznatoj osobi me je čudila, ostala sam uzdržana. Popričale smo, podelili iskustva, predložila sam i kome može da se obrati za pomoć, jer strah ne bi trebao da onesposobljava. Rekla joj da moju podršku ima i otišla. Nakon toga zvala me više puta kod sebe. Nisam išla jer mi iskreno prvi utisak nije bio ugodan i činilo se da me zaboravila sve do pre par nedelja kada mi se opet javila. Rekla mi je da išla kod lekara i da je mnogo bolje, ali da je tek krenula sa terapijom pa zbog nus pojava još ne izlazi i da bi voljela da dođem kod nje da popričam o terapiji. U pitanju isti lek koji pijem ja. Kako mi je dosadno, a i razumem je, pristala sam. Ovaj put nije pozvao samo mene, već još dve drugarice koje sam to prilikom upoznala. Ovaj put Milena nije bila tako prisna. Bila je psihomotorno jako ubrzana i delovala je pomalo pogubljeno. Skakala je od temu na temu bez koncentracije na priču. Ali dobro, i to razumem. Pokazala mi je svoj lekarski nalaz. Iz poštovanja i etičkih razloga kao budući psiholog neću reći šta u njemu piše, ali mogu reći da razumem zašto je u stanju kakvom je. Tad sam pokrenula priču o svadbi moje sestre koja predstoji i kako ne znam šta ću da obučem, da bih stvorila opuštenu atmosferu. Ponudila se da mi pokaže svoje haljine i pozajmi ako mi se nekad dopadne. Za čudno, jedna mi se baš dopala te sam je uzela. Da ne dužim previše, planirala sam da se vidim nasamo sa Milenom kad joj budem vraćala haljinu. Devojke koje sam upoznala nisu se baš činile kao društvo za mene i da druženje tu prestane. Kada sam joj vraćala haljinu, bila je tu jedna od one dve devojke neko vreme, onda je otišla i ja, Milena, smo ostale same. Pričala mi je o svom životu, porodičnim problemima, svojim problemima i sve sam to razumela. A onda me pitala verujem li u crnu magiju. Rekla sam i da ne verujem i da se toga ne treba plašiti ako u Boga veruješ. Znam da verujem. Na što mi je ispričala da ona nije sigurna, da bi se baba bavila vračaranjem, da zna neke ljude koji nešto znaju, ali prekinula sam temu. Kada sam otišla kući, odmah sam zakazivala novo viđenje sa naglaskom da će lekovi da krenu uskoro da deluju i da će tada moći napolje. A do tad, da bi žela da se vidimo još koji put, jer ima mnogo poverenja u mene i jako me je zavoljela. Nisam baš to želela, te je ostalo na vidjet ćemo. Dva dana nakon posljednjeg viđenja sa Milenom, planirala sam da odem na liturgiju jer me priča o crnoj magiji malkice uznemirila. Ali to jutro probudila sam se sa osjećajem da gutam žilete. Nabavila sam pastile za grlo i lekove za prehladu, na liturgiju nisam otišla, a Milena mi je i dalje pisala. Rekla sam i da sam bolesna i da ne možemo da se vidimo dok ne ozdravim. U naredna dva dana činilo se da se moje stanje popravlja, dok treće večeri nisam dobila temperaturu preko 39. Bukvalno sekundu nakon što sam izmerala temperaturu, Milena mi je poslala poruku veruješ li u crnu magiju. Odgovorila sam u bunilu ne, ako poverujem bit će gadno po mene i dobila odgovor to postoji, veruj mi, moje porodice je bačeno, našla sam svašta u kući, zato se ja i tata ponovo svađamo, zato mi je opet loše. Milena, nemoj me o tome, ja anksiozna o tome ne želim da slušam, bojim se. Dobro, izvini, rekla sam ti samo zato što jedino u tebe imam poverenja.
O temperature nisam bila sva svoja pri zdravoj pameti, nikad ne bih pomislila, ali sjetila sam se haljine i boravka u njenoj kući, onda svog stanja. Ujutro sam otišao kod lekara, ustanovljeno mi je jako upala ždrela i propisan antiupalni lek. Dok ovo pišem, prošlo je 3 dana od tada. Juče i prekjuče mi je bilo znatno bolje, no danas sam odjednom dobila mučninu koju pripisujem neželjenom dejstvu leka. Pogodi, javlja mi se Milena. Opet joj je loše, opet želi da se vidi kad ozdravimo, ista priča. Nisam rekla za mučninu samo da sam bolje, nisam pominjala magiju i slično, samo da želi da se vidimo u subotu. Milena, ajde sa mnom u nedelju na liturgiju. Ne brini, nećeš biti sama i sve i da budeš imala napad, ne brini kad si sa mnom. Predložila sam ja na što je ona pristala. Ne znam zapravo šta želim, niti o čemu razmišljam. Jasno mi je njeno stanje kao i sklonost svih koji imaju bilo kakav problem da veruju u magije. Jasno mi je i da sam negde pokupila grip i da lek ne deluje dobro na mene, ali kao što sam rekla, ono anksiozno u meni se plaši. Zato bih voljela da sljedeći susret sa njom budu u crkvi i da ako je moguće popričamo sa sveštenikom. Dok ovo pišem, mučnina me ne popušta, a nakon nedelje i liturgije javljam se sa nastavkom. Hvala puno na priči, definitivno se radujemo nastavku priče i da vidimo šta će se dalje dešavati. I'm invested. Definitivno postoji mogućnost da je u pitanju neka vrsta crne magije, sada koliko sada svi mi možemo da verujemo u to i da li je to ono što se desilo ili je samo neka obična preklada, jer i to sada dosta učestalo, različiti gripovi, slučajni i sa virusom kroz koji smo prolazili posljednje 2 godine. Nije ni to nemoguće se desilo. Definitivno mislim da je lakše, pogotovo kod nas, da se nekako mentalno zdravlje više gura kao sada, ne znam, demoni i neka magija ili tako nešto, nego zapravo da neko ima mentalni problem i da treba da pronađe pomoć, baš zato što mentalno zdravlje nije toliko prihvaćeno. Jako mi je drago da čujem da pokušavaš da širiš svest o mentalnim problemima i da pomogneš ljudima koji prolaze kroz to, da se ne osjećaju usamljeno i sami i da znaju da je pomoć tu i da će biti uvek tu neko ko želi da im izaći u susret i da im pomogne. I jako je lepo tebe da pored svog nekako lošeg osjećaja koju si imala prema toj devojci i dalje želiš da i pomogneš, i mislim da ćeš definitivno biti jako dobar psiholog kada budeš završila studije i zaposlila se, tako da ti držimo palčeve i nadam se da je sve dobro prošlo na liturgiji i da će ova užasna priča da se završi srećnim krajem. Zdravo Eleonora, pratim tebe i tvoj rad već duži vremenski period i uistinu si mi postala jedna od dražih youtubera u posljednje vreme. Dosta sam razmišljala da li da podelim svoju priču sa tobom, ali sam konačno odlučila da to jeste ono što želim, jer bi se neko mogao prepoznati u istoj. Naime, svoje detinjstvo sam provela u selu sa svojom porodicom. Imala sam relativno mirno detinjstvo, iako bi se uvek tu ponegde naša neke babske priče o mitovima u tvojom mestu, kao i bilo gde. Bila sam užasno radoznala i uvek kada bi moja baka počela da priča o tim stvarima, ja sam se uvek prva pojavljivala. Jednom dok je moja baka pričala o svom detinjstvu, meni i mojim sestrama u sećanju mi je ostala urezana jedna priča koju je ispričala, koja posle vuče ostatak cele moje priče. Ispričala je kako na vrhu sela, na mestu gde bi se uvek najčešće sastala sa društvom, da kažem, živela bela devojka, ili poznatija kao devojka u belom. Baka kaže kako bi se ona najčešće pojavivala uveče, kada bi ostali osamljeni. Također, puno ljudi imalo direktan susret sa tom devojkom i postao je mali milion mitova o istoj. Po priči moje bake, ona je bila usamljena devojka koja se često osamljivala i šetala po šumama koje su se nalazile na vrhu sela. Bila je nekako čudna, lepa, a ujedno drugačija od svih. Po nekim pričama izgledala je nevino, kao da jednostavno ne pripada novom svijetu. Živjela je sama i misteriozno nestala. Kada bi se neko susreo sa njom uveče, često bi govorili da je na svojim nogama imala lance, kako bi predstavljali to da nikada nije bila slobodna i nekako ličena te slobode koju je zapravo zaslužila. Mislila sam da je ovo, kao i one ostale priče koje bih čula, bio jedan običan mit i prazna priča, sve dok nisam i sama to doživjela.
Naime, bilo je oko 9 uveče. Sama sam se vraćala kući iz škole koja je bila malo dalje od moje kuće jer sam živala na kraju sela. Moja kuća se nalazila ispod okuke koja je vodila do mesta gde bi se nalazila sa svojim društvom. Ali također i ta šuma gde bi ta devojka prikazivala drugima. Nikada nisam preterano razmišljala o tome ni da bi mi se bilo šta moglo desiti baš na tom mestu. U selu često nije bilo rasvete, ali mi to nije predstavljalo neki ogroman problem jer sam bila oko 15 do 20 minuta od kuće. Približavala sam se okući na kojoj su se nalazile dve raskrsnice. Dakle, jedna je bila pravo do moje kuće, a druga kao skretanje za već pomenuto mesto. Išla sam prema skretanju za to mesto i videla sam da neka silueta nepomično stoji na putu. Nisam puno obraćala pažnju jer sam mislila da je neko iz sela mrtav pijan, kao što bi inače bilo. Samo sam nastavila pravo, odjednom me salio neki hladan znoj i odvratan osjećaj da to nešto nije bio čovek, nego nešto treće. Okrenula sam se i na tom putu sam je videla. Devojka sva obučena u belo, lice joj od straha, nisam ni pogledala, na nogama je kao i po priči bila zavezana nekim lancima, izgledala toliko nestvarno. Noge su mi se momentalno odsekle, samo sam na sekundu čula zveckanje lancima kao da se kreće prema meni. Trčala sam kao nikad u svom životu, do kuće mi je trebalo 5 minuta, ali svaki minut trčanja je trajao kao cela godina. Imala sam osjećaj kao da sam na trenutak sve zaboravila sem toga da dođem kući cela. Uletala sam u hodnik i samo legla na pod, jednostavno da se saberem i dođem sebi. Kada sam pogledala u prozor, na milisekund sam je videla, sva sam pretrnula i utrčala u dnevnu sobu gdje su mi bili roditelji. Zatrčala sam se mami u zagrlje i svi su bili užasno zbunjeni. Ispričala sam baki šta se desilo. Ona mi je jedina cela poverovala u ono što sam rekla. Cijelo vrijeme sam imala osjećaj kao da je i ona prošla isto pa se toliko se osjeća sa mnom. Ovo je delić moje priče koju sam odlučila ispričati za Halloween week, jer se sve izdešavalo u vreme Halloweena. A ako ti se priča svidela, svako ću napisati i ostale. Izvinjam se na malo duže mailu, svakako ukoliko neko zna više, neka ostavi komentar. I dalje me jako zanima više o tome. Vole bih da ostane anonimna i puno sreće u daljem radu. Divna si. Hvala puno na priči. Ako neko ima neki savet, neki komentar da objasnimo šta se ovdje desilo, ostavite dole. Očigledno je da nešto opseda to mesto kada je tvoja baka i ljudi u njenoj okolini, to su njeni prijatelji, kada je bila mlada, imali slično iskustvo i vidjeli tu ženu. Očigledno je da je nešto tu i da nešto opseda taj mali grad i dobro je to što je to barem tvoja baka verovala u tvoju priču i verovala da je to ono što si ti videla i očigledno je da nisi bila toliko prestravljena bez razloga. Pozdrav Eleonora. Gledam tvoje video, odlučila sam ti napisati moje paranormalno iskustvo. Kratka su i voljela bih čuti tvoje mišljenje. Pre nego što počnem, želim ti reći da si predivna, video su ti super i obožavam ih gledati. Voljela bih da ako budeš snimala videe paranormalnih iskustava, staviš i moje ili da barem pročitaš. Da počnem. Ja od malena volim gledati strašne filmove, slušati strašne iskustva i slično. Često mi se zna događati da dok ležem i gledam mobitel čujem kako me mama zove iz kuhinje. Kada bih došla u kuhinju rekla bi da me nije zvala. To mi se događalo više puta i sa različitim osobama, čak i kao da me nepoznata osoba u gradu zove dok stojim ili šetam, ali nema nikoga. Općenito mi se to događa kada sam sama. Kada sam sedala u kafiću sa dve osobe iz obitelji, putem je prošla jedna žena sa dva psa i bebom. Nisam tačno sigurna da se to dogodilo pre 4-5 mjeseci. Za par sekundi ili minutu, dve, opet je na isto mesto, istim putem prošla ta žena sa bebom i dva psa. Samo su ovaj put iza nje bila dva starija para, ja mislim. Zaboravila sam kako se ta pojava zove. Čudno je to što ta žena, beba i dva psa nisu mogli tako brzo proći opet i nisu se okrenuli i nisu mogli nigde doći ponovo nazad kraćim putem. Drugi put se dogodilo par dana posle kada sam bila na kupanju na reci u jednom kampu gde je dosta ljudi bilo. Videla sam jednog dečaka koji je došao iz vode i otišao prema restoranu kampa. Skrenula sam pogled, a kada sam ponovo usmerila pogled na to mesto, taj dečak je sve isto napravio kao i kada sam ga prvi put videla. Da je išao ponovo u vodu i nazad, trebao se popesti na drvene stepenice i došao bi za minut, dve. Posle mi se to nije događalo. Sanjala sam san u kojem sam u drvenoj kući u kojoj je bilo svetlo, dva čoveka hteli nečime pošpricati. Ja sam rekla, ovo je samo san i ja ću se sada probuditi. Tako nešto. I probudila sam se.
Čula sam godinu dve, možda i malo više, da kada to kažeš u snu, sve osobe u tom snu se začude i kažu da to ne smiješ nikome reći tako nešto. Sanjam jako čudne snove. Pre nisam skoro ništa sanjala, sada skoro svaki dan. Kao da mi ti snovi govore neke poruke. Par puta sam se odjednom znala probuditi u 5 ujutru. Možda je to normalno, ali nisam sigurna. Imam još sigurno neka iskustva, ali se ne mogu setiti. Hvala ti što su ovo pročitali, oprosti što je duga priča. Nadam se da ti se sviđala i reci mi savjet ili mišljenje. Pozdrav. Pozdrav i za tebe, hvala puno na priči. Što se tiče toga da čuješ da te neko zove, o tome smo već više puta pričali na serijalu da nije dobro i da ne treba da se odazivaš kada čuješ da te neko zove, ako to nije, ako te ne zove neko zapravo, nego ako čuješ svoje ime da ne treba da se uopšte odazivaš, nego da se praviš da nisi čuo, zato što to kao nije dobro. Međutim, ono što se tiče toga da vidiš da se nešto ponovo dešava, to mi je jako čudno. Nikad nisam čula nešto slično i podsjeća me kao na one priče o gliču Matrixu, ako znate na što mislim, da se dešavale neke čudne neobjašnjive stvari gdje ljudi to objašnjavaju kao da smo mi deo simulacije, to je da živimo u Matrixu i da je to samo glič u Matrixu i da se to zato dešava, ali očigledno je da su takvo iskustvo imalo, da je takvo iskustvo imalo više ljudi, tako da ti preporučujem da možda istražiš na internetu, na Redditu priče ljudi koji su imali slično iskustvo i da vidiš da li neko možda malo kompetentniji može da da neki savjet šta bi to moglo da bude. A što se tiče snova, snovi definitivno mogu da budu odraz našeg mozga i ne možemo baš da kontrolišemo svoje snove. Sanjamo neke stvari s kojima je naš mozak preokupiran i često se manifestuje ako imaš neke čudne snove, možda da je tvoj mozak preokupiran i da razmišlja o milion jednim stvarima i onda samim tim proizvodi i stvara te neke čudne snove. Pozdrav Eleonora, da se unapred ispričam što će ova priča biti jako duga. Elem, dolazim iz Hrvatske, inače Slavonije i jako malo mesto. Nažalost, nisam imala prilike nikad u svom životu upoznati baku i dedu sa tatine strane. Deda je poginuo, a baka se bacila pod auto dok je moj tata bio još uvek dete. Uvek mi je bila želja upoznati dedu, ali ne i baku. Imala sam 8 godina i baka čuvala meni mog brata. Usred noći sam se probudila i moj deda je sedao u fotelji naslonjen na levu ruku i gledao u mene i rekao mi spavaj Antonija, spavaj. Ja sam se tako jako uplašila i probudila se ujutru i ispričala baki šta se desilo, ali mi nije verovala. Došao je tata kući i ispričao sam mu to, uvijek mi je verovao. Od tada počinje malo reći paka u mom životu. Na početku nisam toliko obraćala pažnju na to jer sam bila mala, naravno. Osjećala sam neki strah gdje god budem u kući. Bojala sam se ići u WC tokom noći i uvek sam mamu budila da bi išla sa mnom. Tako su prolazile godine i pored naše kuće su htjeli raditi bazen, pa su počeli kopati i pronašli grobove. Avarsko groblje je u pitanju. Vidjela sam da su moji roditelji dosta uznemireni i uvek su se svađali. Mama mi je bila jako bolesna. Ja sam završavala srednju školu kada su moji roditelji otišli u Nemačku. Od kad su otišli, postalo je puno gore u kući. Svaku noć je škripao poludnevnu boravku i po sobi od mog brata. Gašenje svetla, nestajanje stvari koje često koristimo i ostalo. Baka je živjela sa nama da se može brinuti o nama i spremati ručak. Svaki put kada bi rekla da se nešto dešavalo, ona bi mi rekla da mi se to samo pričinjava i da se pomolimo Bogu. Ne vjerujem u Boga i u nešto što se ne može vidjeti golim okom. Jedne noći sam se probudila jer mi se pripiškilo. Izašla sam iz sobe i stolice i trpezare su počele lupati o pod. Samo sam stajala na pragu u mraku i čekala kada će prestati. Tada su upalilo svetlo tamo i samo sam se vratila u sobu. Sela na krevet i rekla samo sebi. Radije ćeš se upišati u gaće nego otići u WC. Sedala sam i čekala da prođe malo vremena. Tada mi je u sobi prošao nenormalno hladan vetar da su me trnci obuzeli. Pala mi je slika sa police gdje je bio moj deda. Samo sam otišla spavati. Svaku noć se dešavalo nešto, ali da ne dužim i ne ponavljam slične stvari. Nakon nekog vremena moji su došli na gradsku kući i došla sam iz škole i otišla odmoriti. Moj brat igrao igrice na kompu, mama je htjela otići u WC i bilo je zaključeno. Mislila je da sam ja unutra jer nije znala da spavam. Dok je čekala, moj brat je išao uzeti nešto u kuhinju i pitao mamu što čeka. Ona je rekla da čeka da ja završim sa nuždom. Kucala i dozivala moje ime, ali niko nije odgovarao. Moj brat je pomislio da možda imam slušalice pa da ne čujem. Prošlo je pola sata i otišao u moju sobu gdje je video da ja spavam. Kako kažu, on je prebledao i rekao mami da je spavam. Nije bilo drugog načina nego da razvali vrata.
Kada sam se probudila i ušla u WC, vidjela sam da su vrata pokvarena. Nisu mi htjeli reći pravi razlog, zato što mi se ovako dešavalo puno problema vezano za to, pa samo su mi rekli da se brat nije mogao otključati pa je razvalio. Uglavnom, kogode da je bio kod nas, osjećao je veliku jezu i nelagodu. Bojali su se po mraku izaći van kuće. Napominam da nijedna životinja neke boje nije dugo živjela u kući. Umrla bi po nepoznatim okolnostima, samo crne životinje su godinama živjele. Završala sam srednju školu i po nagovoru roditelja došla sam kod njih. Bilo mi je teško napustiti kuću jer sam tamo odrasla i prošla svašta. Započela sam sa tatom komunikaciju vezanu za kuću i rekla mu šta se sve dešavalo. On je samo bledo gledao mene i rekao da se i njemu dešavalo godinama unazad svašta. Ali on se ničega ne plaši, pa je njemu jednu ruku bilo i zanimljivo to. Rekao je da svake noći u 2:45 čulo kucanje na vrata između hodnika i izlaznih vrata. Nije mogao to više slušati, pa ih je maknuo. Kao što sam na početku rekla da imam jako čudnu želju upoznati dedu, iako ga ne znam, imam neku čudnu i jaku povezanost sa njim. I svaku noć pre spavanja zamislim njegov lik i pričam mu svašta i govorim kako želim upoznati. Odem spavati uplakana. Sinula mi je ideja da prizovem dedu preko Ouija ploče, što sam i napravila. Lepo smo pričali, da mi je rekao da mami kažem da moja najmlađa sestra mora pod hitno kod doktora, jer ako je mama ne odvede, moj tata će umrati od tuge. Tu noć je i pokojna baba bila sa nama. Rekla mi je da ne traži oprost od mog tati i njegove sestre za to što je napravila. Ja sam počela plakati i tresti se, u tom trenutku je na ploči pisao da se ne plašim i da ne plačem jer su oni svi iza mene. Pozdravila sam se sa njima i rekla tati. Tata je ostao u šoku i verovao mi je, kao i uvek, što sam već napomenula. Ujutro sam mami to rekla i ona je bila jako ljuta. A kada sam rekla za sestri da mora pod hitno sa njom kod doktora, samo je počela plakati i pitala me znam li još nešto. Samo sam rekla da ne znam. Jedva sam čekala da padne mrak i da mogu ponovo pričati sa svojim dedom, no prizivala sam nešto loše što nije htjela otići. Mjesec dana uzastopno sam imala iste noćne more, da iz ormana izlaze vrane i kukci koji mi jedu dok spavam. Kada se probudim, tako orman bude otvoren. Mama je posvetila sobu i svaki put kada bi ušla u nju, osjećala bi duplo veći strah nego u svojoj kući u Hrvatskoj. Padalo mi je ogledalo, škripao pod i osjetila sam neko vrijeme hladne uzdahe na vratu i kada bi se probudila samo bi osjetila hladan vetar koji brzo nestane. Molila sam mamu da mi ispriča šta se sve dešavalo u našoj kući u Hrvatskoj. Rekla mi je da zna da je ta kuća ukleta i zvala je sveštenika da nam prosveti istu tu kuću. On je rekao da imamo jednu crnu i jednu belu siluetu. Crna nam želi veliko zlo, a bela silueta nas štiti i pazi na nas. Odmah sam znala da je ta bela silueta moj deda. Ponovo sam ga prizivala i pitala je li je on taj koji nas pazi. Rekao je da će on uvijek biti uz nas i paziti nas. Nedavno sam bila na kratku u Hrvatskoj, niko ne živi u toj kući i kada sam ušla samo me jeza prošla i nisam mogla vjerovati koliko je propala. Mislim da je ta crna silueta od nas godinama uzimala energiju i sada kada nas nema, kuća propada. Još jednom oprostim na ovoliko dugoj priči, ovo je samo ukratko. Srećno u daljem snimanju videa, odlično si, samo tako nastavi. Lep pozdrav i uživaj. Hvala puno na ovoj priči. Ovdje definitivno ima dosta stvari koje su se dešavale ovoj devojci. Prvo što mislim je prolazila kroz ceo haos odrastanja u ukletoj kući, očigledno kada i njeni roditelji misle da je ukleta. I posle prizivanje mrtvih preko Ouija table. Više puta sam pričala o tome da je Ouija table izuzetno loša, zato što vi nikada ne možete zapravo da kontrolišete šta ćete prizvati, u smislu da ne možete da znate koga ćete da prizovete, ne možete da izaberete koga ćete da prizovete i samim tim može da nastane ogroman problem gdje ćete, kao što se ovoj devojci desilo, da prizovete neku negativnu silu, neku lošu silu koja može da vam uništi ceo život i da vam upropasti možda iskustvo koje je, kao što je ona imala, pričala sa nekim svojim voljnim ljudima. Ne znam šta bih ti rekla, sem toga da ne preporučujem da koristiš Ouija tablu, koliko god možda bilo predivno što razgovaraš sa svojim dedom, ne znam ni da li je to on, zato što su jako velike šanse da je to možda neki duh koji se čak pretvara da je tvoj deda, to uopšte nije nemoguće da se desi. Tako da moja preporuka da ne koristiš više Ouija tablu, zato što definitivno ne može da donese ništa pozitivno. Verujem da je tvoj deda uvijek tu za tebe i da je negde u pozadini, da te čuva i nadgleda i da je to dovoljno neko pomisao ako može da učini život mnogo spokojnijim. I drago mi je zato što više ne živiš u toj kući, jer je očigledno da je stvarno neka tamna sila
u toj kući i da je uznemiravala ukućane godinama, tako da je dobra stvar što ste pobegli i selili se odatle. Svakako, hvala puno na priči i ovime zatvaramo današnji video i posljednji dan Halloween nedelje, specijal paranormalnih ispovesti. Ako vam se video dopao, obavezno ga lajkujte, subscribe-ujte moj kanal ako već niste uradili. Uključujem notifikaciju da budete obavešteni za svaki moj novi video. Također zapratite na Instagramu, na TikToku i zapratite moj podcast Generacija ubica. A mi se vidimo u ovom sljedećem videu koji će biti negde u toku ove nedelje. Nisam sigurna da li će biti u sredu videa, ali bit će u petak sigurno. Tako da vidimo se sa mojim novim videom sljedećim. Ćao!